Pozdrav narode i dobrodošli na Learnify tutorial za web programiranje. Šta mislite o tome da danas napravimo po prvi put nešto nalik realnoj stranici? Tako sam i mislio, danas ćemo dakle pričati o layoutima stranice. Za sve vas kojima nije baš najjasnije šta su to layouti, pa valjda ste do sada uvidjeli da ja ne ostavljam takve stvari neobjašnjene. Dakle, layouti su ništa drugo do šabloni za kreiranje stranice na neki način. Znači, imate 8 layout tagova, od kojih je za svaki definisano tačno gde treba da se nalazi na našoj web stranici, tako da kada unesete elemente unutar nekog od tih tagova, ti elementi će biti pozicionirani upravo u delu stranice koji je predviđen za taj tag. Pa tako, imamo header tag, koji logično zauzima sam vrh stranice, koji takođe ispunjava celu širinu stranice, tako da je on tipa blok elementa, ukoliko se sećate jučerašnje lekcije. U principu, header tag se ne mora koristiti samo na vrhu stranice. Ništa nas ne sprečava da ga stavimo u sredini koda stranice i on će i tada biti prikazan. Samo što su margine i padding ovog elementa tako podešeni da se idealno ponašaju kada se element nalazi na vrhu stranice. Tako da je naravno dobra praksa da elemente koristimo za ono za šta su predviđeni. Ovaj deo nam može služiti da recimo stavimo unutar njega ime naše stranice ili neku sliku koja je vezana za stranicu ili šta god želimo da bude na samom vrhu stranice. Nakon header taga ide nav tag. Ovaj tag je namenjen za navigacione menije, nalazi se odmah ispod header taga uglavnom i takođe može da zauzima punu širinu stranice. Znači, unutar njega ćemo dodavati naše unordered liste koje ćemo transformisati u navigacione menije. Pored ova dva imamo i footer tag koji se koristi za, tako je, pogodili ste, za pravljenje footera stranice. To znači da će on uvek stajati u dnu stranice i da će zauzimati punu širinu naše stranice. I sada nam preostaju još samo elementi namenjeni za prikazivanje samog sadržaja stranice, a to su section tag koji, kao što mu ime kaže, predstavlja sekciju ili deo naše stranice. Recimo, to može biti deo namenjen opisu profila osobe ili deo posvećen nečemu u globalu, neki tekst ili slika ili šta god. Zatim imamo article tag koji ima gotovo identičnu svrhu kao section tag. Mislim, oficijalna definicija za article tag je da je to nezavisni self-contained članak. Da, to je definicija. Ali zašto se zamarati definicijama kad nas zanima praktična strana? Zatim imamo aside tag koji definiše sadržaj koji će se nalaziti desno od article i section sadržaja. Može se reći da izgleda nešto nalik sidebaru. Pored ovih imamo i details tag koji sadrži, kao što ime kaže, detalje, i summary tag koji definiše heading za details podatke. Kao i obično, sve će biti mnogo jasnije kada budemo krenuli sa praktičnim delom. Tako da, hajde da otvorimo našu prvu mini web stranicu, koja će stvarno ličiti na web stranicu. Pa da krenemo. Za našu mini web stranicu ćemo koristiti metodu pravljenja stranice koja se naziva flex metoda, koja je podržana u CSS-u 3. Flex metoda se stara o tome da se elementi ponašaju predvidivo tokom promene veličine brauzera ili pri upotrebi različitih uređaja. Flexbox metoda se sastoji od dve komponente, to su flex kontejneri i flex elementi ili itemi, gde je flex kontejner deklarišemo predstavljanjem display propertija nekog elementa na vrednost flex kada želimo da se taj element prikaže kao block level element, ili za vrednost stavimo inline flex kada želimo da se element ponaša kao inline element. Unutar svakog flex kontejnera se nalaze jedan ili više flex itema. Još jedna jako važna napomena, sve van flex kontejnera i unutar flex itema se renderuje kao i obično. To znači da flex metoda određuje samo kako će elementi biti predstavljeni unutar flex kontejnera. Ne brinite, postaće jasnije kada budemo radili na primjeru. Pišemo zato unutar našeg style fajla sledeći sadržaj. Verujte mi da vam verujem da vam sada ništa nije jasno šta smo napisali. Ali će flex metoda biti detaljno opisana i obrađena kada budemo radili sa CSS-om. Nego pokušat ću sada da vam ukratko objasnim šta je srž svega ovoga. Znači, prvo smo rekli da želimo da se sa svim div elementima, prvo smo rekli da želimo da se na svim div elementima primeni flex metoda i da hoćemo da se koncipira na redovima koji će da zauzimaju celu širinu stranice. To su prve dve linije.
A treća linija bi trebalo da vam je poznata i ona služi da definišemo da sav tekst unutar našeg flex kontejnera bude centriran. A drugi deo je malo ozbiljniji, ali ponovo ništa komplikovano. Znak veći zvezdica znači da se sve ono što sledi odnosi na elemente koji se nalaze unutar div taga. Sada, kada smo bar malo razjasnili, možemo da se poigramo sa stilovima elemenata koje ćemo koristiti na stranici. Recimo, hoćemo da nam header tekst bude iscentriran i da pozadina bude siva, ali pošto smo već stavili da nam cela stranica bude iscentrirana, nema potrebe da pišemo deo za centriranje ponovo. Zato ćemo napisati samo. Sada možemo preći na navigacioni meni, koji u našem slučaju neće imati funkcionalnost, pošto nemamo baš puno vremena, već ćemo samo dodati unutar njega hiperlink elemente, a za same linkove ćemo staviti da ne vode nigde. Nemojte biti tužni, pravit ćemo i taj deo, sve će biti pokriveno s vremenom. Hajde za sada da napravimo samo da nam pozadina navigacionog bloka bude recimo malo svetlije siva od headera. Da bi to postigli pišemo i sada prelazimo odmah na article deo stranice, gde će se nalaziti sam sadržaj stranice. U našem slučaju isti onaj legendarni paragraf koji koristimo od samog početka. Zašto menjati tradiciju? Hoćemo recimo da taj deo bude crne boje, a da nam slova budu bela. I imamo još samo footer. Za footer ćemo staviti da bude još svetlije sive boje i to je dovoljno. Ko još gubi vreme na footer? To bi bilo to što se tiče naših elemenata koje ćemo imati na stranici. Da, znam, žalosna je stranica, ali se mora negde krenuti. Bitni su koncepti. Nego, zaboravio sam jedno objašnjenje da vam dam. Nisam objasnio šta znači dodavanje boja pomoću tarabe i nekih slova nakon tarabe. To je samo način zapisivanja custom boja. Kao što rekoh ranije, napravit ću video posvećen samo bojama i različitim načinima da se boje predstave unutar naših stilova. Ovo što ste sada videli je samo jedan od načina da se predstave boje. Nego, sada možemo preći na HTML file. Unutar njega, kako ne bi ovaj video trajao godinu ili više dana, ću samo prekopirati deo po deo, koji će predstavljati jedan blok stranice. I kako ih budem dodavao, tako ću komentarisati šta znače elementi unutar tog bloka. Pa da krenemo. Kao što vidite, unutar header bloka nemamo ništa osim jednog heading elementa koji će biti naslov naše stranice. U našem slučaju Learnify. Tako da mislim da nema razloga da se dalje objašnjava ovaj deo. Možemo odmah preći na navigacioni deo. Kao što sam rekao u tutorijalu posvećenom listama, navigacione menije ćemo praviti pomoću unordered lista. To nije bila pošalica. Kao što vidite, unutar našeg nav bloka imamo unordered listu sa 3 već dobro poznate životinje. Znači, ja ne verujem da sam naveo 3 najčudnije životinje i da ću ih sada očigledno koristiti svaki put kad imam neko nabrajanje. Dobro, znači, lista sa dodatim style atributom, gde kažemo da ne želimo da imamo nikakve sličice ispred elemenata liste, pošto nema smisla, ja ne pamtim da sam vidio negde meni sa sličicama ispred elemenata menija. A svaki od elemenata liste sada nije običan tekst, već je, kao što vidite, svaki element liste hyperlink, koji u ovom slučaju ne vodi nigde. Pa se zato za href atribut piše samo taraba. To je to. Prelazimo na article blok. Kao što vidite, article blok je samo jedan veliki paragraf sa tekstom koji nam služi samo kako bi izuzimao prostor. Šta da radim kad nisam kreativan da napišem neki lep sastav ili esej, pesmicu, nego koristim lorem ipsum tekst koji je jako zanimljiv za gledanje. I na kraju dodajemo naš footer. Kao što vidite, naš footer ne sadrži ništa osim jednog običnog paragrafa, mada, iako samo paragraf, sadržaj tog paragrafa je ono što mu daje vrednost. Deo koji vidite sa end karakterom i copy slovima, koji je drugačije označen od ostatka teksta, je samo način da se signalizira brauzeru da tu treba da se prikaže specijalni karakter. A kada budemo otvorili stranicu, vidjet ćemo i koji karakter. Sad, nemojte da mislite da smo za džaba dodavali stilove za naš div element, jer nismo. To je sada najbitniji deo, jer se unutar našeg div elementa nalazi objašnjenje brauzeru da treba da prikaže sve ove elemente prateći flexbox metodu. Dodajmo onda div element koji će okružiti sve elemente. To je to.
Hajde onda, da vas ne bih držao u iščekivanju više, otvorit ću odmah stranicu. Znam da ne možete da dočekate da vidite ko je simbol u pitanju. I evo naše stranice, predivna je, zar ne? Kao i očekivano, svi naši elementi su tu. Header, navigacioni meni, koji ne radi naravno i koji nije pozicioniran horizontalno nego vertikalno, ali ćemo već u budućnosti naučiti kako da to promenimo. Article deo i footer. Dobro, misija je uspešna. Vreme da se rastanemo. Pozdrav do sledećeg viđenja.